Welcome stream sir, good game sir. Ma tere vozi dalje. Good game sir. Dođi kod Ekeo, ćeš uz Maja prijatelji. Čekaj stani polako, je taksi. Čekaj stani prijatelji polako, svaka je lepa. Ljudi bacite ljudi like, follow, subscribe ili prati. Kogod nije baci, da ne skinem kajš. Ljudi, skinuću kajš. Ljudi, jel ima neko da nije bacio follow, subscribe ili prati? Čekaj stani drži vodu. Ja četvr tikvo, svaka je lepa prijatelji. Čekaj sad smo igrali ovo. A ovo je moderator ljudi, ovo je beše moderatore. Ljudi, ovaj peše moderator, čekaj stani da ga isvintiramo odmah na početku, et. I mi nekoga posle, et. Ne, ne možeš tako pisati, god ti sunce ili ti poljubi me. Neki kremiki neće da te prate. A zašto da me ne prate? Čekaj prijatelju, G5. G5, D4, pojedem ovde. Pojedeš ovde, pojedem. I tu, i nikom ništa, et. Ako pojedem, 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 moram G5, čekaj stani, et. Čekaj stani prijatelju, moram G5. Čekaj prijatelju, da uzmem nešto, et. Prijatelju, daj da pojedem nešto, pa da se ti ja dogovorimo, što se kaže, eti. Znaš kako kaže naš narod? Čekaj da te udarim jednu bananu. Čekaj, stani polako, eti. Čestimo 20.000, hvala ti, puno zemlječe. Vrlo brzo dolazim do 70.000. Pazi šta ti deki kaže. Vrlo brzo, prijatelju, moj dobri, dolazim na 70.000 eura, eti. Maraka, franaka. Čekaj, stani, hoću ovo. Čekaj, stani, drži vodove. Dobro, veće, 10.000 na Novović zvani džubre, eti. Ovo je dobro, kako ste imali na grinju, njima imali neke glinje, et. Čekaj prijatelju, drži vodu, et. Čekaj prijatelju, drži vodu dok mojster Jodović, da bude neka testerijisa, et. Ko prode te testere, prijatelju? Mene samo zanima, prijatelju, odakle si ti čuo prijatelju za testere.com, et. Čekaj prijatelju, hoću top G6, pa zagovorimo, dobro? Deki, pa se neki kinezu čaj, ne možete tako pisati na mom kanalu, suci li vam zemaljčko, radit će metle, et. Ljudi, nemojte se igrati, radit će metle, et. Ja pričam, ne vredi pričati, čekaj sad ne polakujete. Čekaj prijatelju, polako da mi svinteram ovog čovjeka, ljudi baci neku ideju, problemu sam mala. Top G6, nemam. Čekaj prijatelju, šta radi ovaj Zemljaković? Ajde da ću ti, dobro? Ću ti, dobro večer. Nemojte pisati to, molim vas, ako nije problem, radit ću, skinut ću kajš, bez zezanja. Ljudi, bez zezanja, skinut ću kajš, poslije će bude, jao deki ovi bijujete. Posle će da bude jao deki ovi bio. Čekaj prijatelju, stani, vidiš da sam u problemu, et. Čekaj prijatelju, stani, šah tu, pomeri se nikom ništa. Čekaj prijatelju, moram da ga svinteram nekako, ljudi, bacite neku ideju, molim vas, bacite neku ideju, et. Moj maleni magarinju, et. Zašto pišete na kineskom, ne bi znati, kako nisu sad kao vas dovedite, da došli kinezi, kako prijatelji imaju 2 minute više na satu. Stvarno ne znam, prijatelju, kako čovek ima 2 minute više na satu. Tu šah, pomeri se. I LF5, pojede dama F5. Da li mogu to da ga isfintiramo nekako, ljudi? Ljudi, da li možemo da ga isfintiramo nekako, treba mi za novinu? Da li možemo da ga isfintiramo nekako, čekaj se ne blako, tu pa tu, vodi ga na more, pozdrav. Neko sam gdje me vodite, te razdalje. Znači, nemoj to raditi, goti, skinut ću kajš, goti! Nemoj posle da bude, nisu ni javili, goti, skinut ću kajš. Ne može, rekao sam ne može. Rekao sam ne može, et. Čekaj prijatelju, vidiš da sam u problemu. Čekaj prijatelju, vidiš da sam u problemu. Ću ti polako, et. Goti, koliko jezika pričaš, et. Pa, novi i stari. Goti, ne možeš to da radiš. Sunce ti poljubim. Ću ti, čekaj stani polako, et. Ja pišem. Šta radiš ti prijatelju? Deki će da ti svirne ovde jednog Mirka, a Bog me jednog i Slavka. Što prijatelju, ne misliš da neću da ti dam ovde jedan? Čekaj stani polako, et. Stani polako, skinuću kajš, polako, sunce li nam zemaljčko, polako je. Nemojte tako pisati, ponavljam još jednom, nemojte tako pisati, radit će metla. Ali izgleda ne vredi pričati, sunce li vam poljevi me. Dobro da nije video top koncert, uzmem navicu, čuti nije video, ceo, polako, gospodju, et. Polako, dobro reče, et. Čekaj, prijatelju, polako, sunce li vam poljubim, polako je. Gričko, pojedi ovde, et. Tako je, prijatelju, to ti moderator piše na kineskom, sad si našo pišeš na kineskom, posljednje upozorenje pred isključenje, welcome stream sir, good game sir, dođi mi iz zemlja, čekaj se ne balakujem, gospodjo, uzet ću ti patofnet, posljednje me bude jao i teki vrati mi patofnet, good game sir, gospodjo, lepo sam te zamolio, gospodjo, mi posljednje ne bude krenet, posljednje bude jao i vrati mi patofnet, gospodjo, nemoj posle ja da budem krije, čekaj stani polako. Što smo igrali ovo? Sisteme, burge, drži, prži, dobro? Gospodjo! Čekaj stani, gospodjo! Ja pričam, gospodjo, ali izgleda da mene gospodja ne čuje, brati.
Gledajte, stvarno morati da radi kaj še. Nikde ne znaš što je moguće na drugi jezici. Molim, to si sad rekao iš par puta nikad više. Samo isključivo srpski jezik, zemljači. Samo isključivo srpski jezik. Mi poslije da nisam rekao da može ovaj, onaj i tako dalje. Znači, da se složimo. Isključivo na streamu samo jedan jezik. Srpski. Ako može. Tare vozi dalje. Ali nemaš pravo da pevaš. Pa dobro, prijatelj, ako ti tako kažeš, tako neka bude prijatelj. A zašto prijatelju da ne pevam? Singapurčini, dobro, jer sve bugarski. metle. Navali narode. Navali narode, pravima, čezim blako, et. Pa, nemoj, te si zemljaču, et. Pa zar nije ovo, et. Pa zar nije ovo, zar nije ono, prijatelju. Depet, pojede. Što ne, depet, gric, može depet, čezim blako, et. Čekaj, stani, samo srpski zemljače. Te ja budem dovatio, goti! Deki, tere, vozi dalje, et. Ne možeš tako govoriti, Kris, radit će metle. Samo da znači, ovo je ekspres put do. Pa dobro, mala bacila na desna, čekaj se ne polako. Ljudi, polako, brate, mili. Polako, et. Znači, nemojte to raditi, ja ne znam zašto to radite. Nije ni jasno, ali dobro je. Mogu samo da kažem jednu stvar. Nije ni jasno zašto to radite, ali dobro je. Znači, nije ni jasno zašto to radite, ali dobro je. Treba za njegov. Znači, ne znam, par koraku napred, stvarno ne znam. Nisi namestio prijatelje, prije mov. Nisi prijatelje namestio prije mov. Čekaj, prijatelju, kako desintiramo čoveka, et. Čekaj, prijatelju. Ne skloni se dakle, dobro? Odmah metla, nema tu zaznja, prvi vidi za koje te Krisa treba vidi tako dalje, et. Zato što je dosta bilo, mirno daj malo haosa, et. Kris, dobro Kris, samo ti zeze Kris. Moj poslije da bude, gdje je moja plata, et. Ne, znači, nevjerovatno, brat. Nevjerovatno, et. Gospodjo, et. Gospodjo, šta je ovo, et. Promovit ću se na jezike i naš kao ljude, et. Dobro goti, dobro goti je. Moj poslije da bude, joj, pa je ovi bio, et. Nemoj poslije da bude, pa je ovi bio. Više što prijatelji, ko lustar, et. Dobro, promovišemo, a nemoj skidan kaže, išao zatle, et. Brzi ko, et. Promoviš kao čoveka, et. Dobro, et. Nije problem. Ja ću reći samo jednu stvar. Samo vi zezajte. Posle kad proradi metla, nemojte meni da se žalite. Gde si Marko Vukić, dobro reče, kako si, šta radiš? Nemate da se ovra... Zako tu diski, et. Deki, dovedi vojni rok, et. Ja ako budem uve vojni rok, to neće da bude dvoje ljudi na streamu. Čekaj, prijatelju, polako je. Čekaj, prijatelju, više školu ustari, et. Kris, nemoj, čekaj, stani polako, 12.000, 15.000, prijatelju. 100.000 eura. Neko je ponudio nešto tamo. Ljudi, neko je ponudio nešto, prijatelju. Smem ja ovdje da pojedem, pa da se ti ja dogovorimo. Izvini, ne vidim, čekaj, stani polako. Pozdrav. Čuti, nije mnogo, et. Prijatelju, pa ti opet kasniš, et. Ja ne znam, prijatelju, šta ću da radim s tobom. Pojedem ovdje, et. Ili neću. Drži vodu, et. Prijatelju, opet ti kasniš, sad si nešto zvaniš, jedi, nema si gladan, et. Prijatelju, moje pitanje, zašto ti, prijatelju, uvijek kasniš na stream, et? Ajde, deki, otvori vojni rok, ukrasit ću internet. Gde si, Britka, sam gledanje? Čekaj, stani polako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, et. U, lepo brojim, brzo brojim, et. Kasni, ima li ovdje mašine? Pa ne znam, ide, nema, god game se, treba zelje. Ja ušao polaču da piše kineski, et. Pa šta ja to mogu, prijatelju? Šta ja tu mogu? Molim me, ovo si još igra, zemljače. A zašto, prijatelju, da se ne igra? A prijatelju, možda mi kažeš ko igra? A zašto da ne igram? Čekaj, prijatelju, da držim vodu. Čekaj, stani, prijatelju, da držim vodu. Čekaj, stani, prijatelju, da držim vodu. Goti, pišu nazad, pozdrave. Goti, hoćeš ti da prestaneš story panje po spavaće kole? Goti, hoćeš ti da prestaneš story panje? Jeli, Goti, prijatelju, hoćeš ti da prestaneš story panje po spavaće kole? Da, ovdje baratam u svim jezicima, sam ti baljim. Dikiš, znači, jeo, te nikad nisam znao. Jeo, da li si jeo, tako dalje. Dikiš, to nam liče su, pa prva cilke, prijatelje, preko Ibarske, narolovano, prijatelje. Znači, jednu stvar da se složimo. Zašto ti, Goti, prijatelju, praviš problem u spavaće kola? Jeli, Goti, prijatelju, mene samo zanima jednu stvar, prijatelju. Zašto ti praviš problem u spavaće kola? Jeli, Goti, prijatelju, zašto ti, Goti, prijatelju moj, praviš problem sa ova spavaća kola, et. Čekaj, Goti, sum ti paljeni, et. Čekaj, stani polako, et. Polako! Stani polako. Ljudi, Goti je upropastio spavaća kola. Pozdrav iz Zrenjanina. Pozdrav za sve ljude, poput mene, za one koji idiš treće s mene. Čak ti, prijatelju, čuti nije ti ništa. Vidi ovo, et. Vidi ovo, sunce ti paljeni. Čekaj. Kako da ih sindramo? Tu.
čekaj, prijatelju, tu udarim jednu bananu, čekaj, stani jednu. Čekaj, prijatelj, još jednu drži vodu dok majstori odu. Čo ti, ne? Imam pravo, mu kažem. Imam pravo da te pitam koji je to ritam. Koji je prijatelju, daj mi svoju maramu šarenu, neće ti deki ništa. Pala, sve na vreme, good game, sir. Ovi zemljak već otišu za Crnu Goru. Velikom stranim, sir, good game, sir, hoćeš još, hoćeš, dobro? Ovi zemljak, tere, vozi dalje. Što nisi jeo? Pa ne mogu da jedem, vidiš da sam ogladneo. Čekaj, stani polako, eti. Čekaj, stani polako, good game, sir, uvijek je good game, sir, ovde se prijatelju radi, nemamo vremena da pričamo. Prijatelju, nemamo vremena da pričamo. Gospođo, uzet ću ti patofne. Gospođo, nemoj poslije ja da budem krivi, eti. Nemoj te ljudi tako pričati, znači ja ponavljam, ali izgledam, ne vredi, ali dobro. Ja lepo kažem, nemojte to raditi, oni namerno. Ja opet, nemojte to raditi, oni namerno. Ja opet, znači ne vredi, skinut ću kajš, pa poslije bude, joj, pa ja ovi bio i tako dalje. Čekaj, stavim drži vodu, dobro? Jer ovo ubrzam video, ne mogu da zapišem sve. Piši, zemljače, sunce ti zemaljčko, piši. Čekaj, stavim drži vodu. Kakvi su, ne znam, stvarno je da jednu metlu, je. Stvarno ne znam o čemu se radi, vrat. Koji su ovo, gde se Slobodan Delić je? Deki, nema skinem kajš, ovi teraju neki svoj put, je. I to što kažeš. Ovde svako teraju neko svoju priču. Tako je, prijatelju, gricko je. Gric. Čekaj, prijatelju, kako da ti sintiram ovde kako me Bog dao? Dao me Bog, pazi. Prijatelj, ovaj ti je loš, slaba polje, slab pešak. Slaba polje, slab pešak, slaba figura. Ljudi, pazi kako ide. Comes the money! Money! Neko je tamo nešto ćušno, ljudi, zašto je ćušno i koliko ćušno? $1, hvala ti puno, neko je nešto ćušno. Čekaj, stani, u problemu sam. Čekaj, stani, prijatelju, u problemu sam ovdje. Čekaj, prijatelju, vidiš da će čovjek da mi svintira ovdje. Čekaj, prijatelju, moram da mi svintiram, čekaj, mi polako je, tako je. Čekaj, stani, polako, i dvojci mi lajci, tako dalje. Ja pišem neki svoj način, jeđu, ole, nemoj... Znači, nemoj posle ja da budem kriv. Nemoj posle, ljudi, ja da budem kriv, kad bude poletela metla. Prijatelju, moj dobri, gde ćeš ti s tom gospođom? Treba mi za novine, good game, sir. Kad će neka segna nacija, dobro? Ovi goti, tare, vozi dalje, molim, koji razmi prozor, zašto ne idu moje paruke? Stvarno ne znam. Krenu na pustinu stići u deki, et. Nemoj da priča, zemljače. Evo ga, gde si, da vreće. Nevjerovatno, bre. Nekako mi uvijek dinušno živo, tare, vozi dalje, et. Pivo, zemljače, pivo, et. Posle kuku, posle lele, et. Čekaj, stani, et. Goti! Nemoj to. Good game, sir. Puču mu da vam isa, et. Rekaj, ću ti malo na plažu, et. E, moj goti je. Samo ću reći dve. E, moj goti je. Dođi mi goti. Ljudi, ajmo da skupimo donaciju da vodimo gotija na more. Ajmo, ljudi, donacija za gotija. Da skupimo 1.000, 2.000, 3.000, 5.000, 100.000 eura da ga odvedemo čoveka na more. Eno, 10 dana, et. Ovaj, teri vozi dalje, et. Pozdrav, et. Tako je, prijatelj, da promenimo neko drvo što se ne kraje srca, et. Neki može pozdrav, neki više valja da ne liče, da. Što ovo, što ono je. A zašto, ako te pita neko, dimba, neki nema sve, novi profil, sve se nema, ko se nema, zašto nema, paprike se roštiljaju, et. Prijatelj, odakle ti zašto paprike, et. Je li prijatelj, da te pita neki nešto ko čovek čoveka, odakle ti prijatelj zna za papričice, čekaj da im drži vodu, čekaj da im blago je, neki se nisi rekao više neka ti zna čas je. To je bilo pre godinu dana, prijatelj, moram se da promenim malo je. Prijatelju, moram malo ja da promenim, ja sam živo biće, prijatelju. Moram ja da promenim neko drvo, taksi, čekaj sam imao taksi. Hoćemo zmaje, da uvezemo zmaje. Kako, prijatelju, da uvezemo zmaje. Da uvežbamo zmaje, dobro? Ne krenu lepi da uložu novi komp je. A zašto komp? Odakle njima komp? Čime se bavi taj komp? Čekaj, prijatelju, ti izađi na vrata. Good game, sir, prijatelju. Nemoj dalje digraš, skinuću ga išije. Gospođo. Jaj, crni lovat sve na belo, pa nećeš, ali... Prijatelj, 5 sekund. Oni ti radi pojene, radići metlet. Prijatelj, idem ja po taksi, dobro? Samo ti stvarno tihuje, jel ste mi šta potati poteze? A zašto, prijatelj, ne kažeš poteze? Šak, pa vam je na oči. Good game, sir, dođi ko neki je.